volim žene, evo rekla sam. Sram vas bilo. Ne onako kako vama pada na pamet i kako vam sevaju asocijacije, jer ste bezobraznici, nego onako potpuno posvećeno, poznajući sve naše mane i sve naše vrline. Valjda je to ta prava ljubav i zato večeras o jakim, moćnim, fatalnim ženama. Ko su i šta su u stvari i kako da ih volite, a da vam traju do zauvek. Još jedna zabavna večer na K1 televiziji. Dobrodošli. Smrzne mi se krv u žilama kad uđeš negde u prostoriju kad nas postrojiš sve. Ima deset dana kako spavaš sama s jastukom na licu. Kad tu pesmu čuo, bila sam u fazonu Leontina, prokletnice, prestani. Što nenormalnije, to atraktivnije. A znači sad si postala buntovnik. Aha. Finally. Mislim da se tad nešto s tobom desilo. A dobro, jesi li emotivna? Ne, isplakala sam sve suze. Ajde, devojko, kaži mi, ukoliko si emisija bila u kojima su pričali o jakim, fatalnim, sposobnim ženama? Da, da, izgleda me kao sinonim, uvek zovu takve emisije. Da. A možda to neko moje prošlo vreme. Zašto prošlo? Pa kada sam odavala takav, samo takav utisak. Ne znam. A što misliš da sad odaš drugačiji utisak? Da. Gdje pri meni se smrzne, smrzne mi se krv u žilama kad uđeš negde u prostoriju kad nas postrojiš sve. To je drugo, to je drugo. Kad su ljudi iz posla, onda znaju da je u pitanju ne jaka žena, nego jedan profesionalni odnos na kraju krajeva i sama si takva sad. Ja tebi Vojvodo, ti meni Serdar, ali stvarno tako. Ali gledaj, meni je uvijek ta priča o jakim ženama kad dođeš negde u emisiju, malo već, kako bi ti rekla, izlizana i već toliko stereotipna da su jake žene samo žene koje su poznate. Ili tvoja mama je jaka žena? Ja bih rekla najjače od svih nas, da moja mama drži stvari pod kontrolom u našoj kući, tako je. A jesi čula možda za onu izreku nema veće moći od ženske nemoći? Ne, nisam čula, evo sad i čak i pokušavam da je dokučim dok ti govoriš. A nema veće moći, ženske nemoći, znaš one nemoćne... Aha, jao, boli me glava, jao, da, da. Ja sam zdražno, ja nemo, a? Da, da. Ja mislim da su te žene jako moćne i jake. Tako je, susrela sam se par puta sa njihovim moćima, baš sam bila svedok nekih mojih prijatelja koji padaju na takve... Da, i Nataša mi u prošloj emisiji rekla, molim, pa kaže, imam neke drugare koji umiru za tim ženama oko kojih moraju da se lome. To, to, to. Znači, potpuno smo promašile temu, ti i ja. Da. Da, sve možemo same. Sve možemo same. Dobro, hoću da te pitam, poznajemo se, pa koliko? Ja tebe poznajem od kako znam za svoj posao, to je 26. godina. Ali ti si nešto pre mene ušla u ovaj posao. Od koje godine si u... Ako se sećaš, naš neki prvi susret ili prva saradnja je bila na jednoj čudnoj pesmi. Baš smo prave... Ne, kako se zvala? Neka pesma je bila sa ženskim triom... Pevala si prateće vokale kod Radetića. A, bravo. Podsjeti me, da li je Brena, Zmijanac i... Brena je bila... Hajde, priznaj! To, to, to. Da, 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 to, to. Tu si došla, tad smo se prvi put susrele i nismo bile ni jedna ni druga poznate pevačice. Tako je, to je bilo od 90. na primjer, druge godine. Tako je, tako. Tako, otprilike. Ali ti si i pre toga već počela da radiš i da se baviš. Pa ne, iskreno, to jesu bili neki moji počeci tog profesionalnog, ajde, baljanja nekakvom muzikom koja se sluša na estradi ili gleda na televiziji. Pre toga sam ja bila sasvim prosječan, normalan učenik srednje škole, student muzičke akademije i negde u tom periodu je, to je bila 1991. kada me Radi Radivojević, kompozitor, pozvao zajedno sa dve svoje koleginice da budemo u timu pratećih vokala zapravo za pesme Eurovizije. Kome si pevala bekove za Euroviziju? Zorani Pavić i baš se radi tu ovu pesmu, grupa Šeri, tu je svirao Ognjen Radivojević i jedan sjajan pevač koji sad ne živi u Srbiji, Slatko Frlić. I tako sam počela, ubrzo, opet na neku preporuku Radeta, odlazim da pevam prateće vokale Bajoneu, bilo je Beogradsko proleće, bio je Mesan, svaki neki festivali su bili. I tako krećem kao prateći vokal, isto kao i ti. Naš put je zapravo... A kaži mi, ko te nagovorio da snimiš, mislim, kako si uopšte ušla u to? Da li si uvek želala da budeš osoba iza? Jer ja mislim da su ljudi, po znacima navoda iz senke, koji stoje iza, nekako više... ima veću upravljačku moć nego mi koji stojimo ispred, znaš. E, šta je tebe nagnalo da ipak staneš ispred same sebe?
to što sam morala da platim kiriju kada mi se otac razboleo i kada ima operaciju srca i više nismo bili u mogućnosti da plaćam, mislim da mi pomaže, da mi plaća kiriju za studentski stan. Tad sam shvatila da biti kompozitor ili prateći vokal nije dovoljno, jer se neki pevači koji uopšte nisu znali da pevaju nego su otvarali usta, vraćaju sa nekakvih nastupa puni novca, jel? I onda sam rekla sebi, ok, sad imaš i ti da pevaš, inače ništa od života i boravka ovde, tako da sam vrlo rano, kažem, još kao student naučila da se borim za sebe na taj jedan profesionalan način, da krenem da radim, da razmišljam o sebi, jer ja nisam bila toliko ekstrovertna, nisam baš bila voljna da se pojavim kao nekakva pevačica. Čak i u samim mojim početcima sam uvek vukla neke ljude sa sobom. Imala sam grup, ti se možda ne sjećaš, 91. Leontine ili tako da sećam. Tako, svoje dve koleginice sa fakulteta sam povela za ruku i rekla sad smo nas tri trio i tako smo krenule. Ajde tezgarimo. Da, da, da. Nakon toga smo čak i, nakon toga sam opet napravila oko sebe ljude koji su plesali. Uvek sam imala dva plesača, mladića i devojku, jel? I nikad se nisam tako nekako osjećala slobodno da idem negde sama. Tek kasnije ta neka moja sigurnost i samostalnost kad sam već napunila 30 godina došla. Šta za to znači, kad sam napunila 30 godina, tad si bila matora? Ne, konačno sam se ohrabrila. Tad sam konačno bila svesna da mogu sama. Koja ti je prva pesma koju si napisala? E, sad da te pitam i to, ja ima nekih pesama koje sam pevala, koje bih radije da nisam pevala i koje nisam u fazonu da se baš ponosim, iako sam jako, kako bi ti rekla, ok, to je deo mene i greške te načine na ono što jesi. E, koja je tvoja prva pesma koju si napisala, a iza koje s ponosom stojiš, i koja je prva pesma koju bi najradije zaboravila da si ikada izvodila? Nemam takvih. Stvarno? Da, zaista sam, svaku pesmu sam promišljala i ono, ho-ho, dobrano se odlučivala hoću li je ili neću. Čak se ta neka moja neodlučnost i vidi u tome da sam, kažu neki, najbolje kompozicije davala drugima. Da, to je tačno. A baš zbog toga što mi je mnogo lakše da dam nekom drugom da iznese pesmu, pa da onda više nemam sumnje, jel to bilo dobro, nije do mene, do nekog drugog je. Aha. Sama sam na kraju se najbolje osjećala upravo kada sam ja birala pesme od drugih autora, a ne kada sam pevala sopstvene. I na tom putu, dok si pravila pesme za sebe, a kasnije i za druge, znaš da si prozvana sivom eminencijom srpskog kompozitorskog udruženja, te klike koja radi, jer si mnogim ljudima pomogla da dođu do sebe. Mislim da je tvoj autorski rad bio neverovatno interesantan. Tvoje pesme su bile tvoje pesme. Da, meni se čini da si više se trudila da se založiš i da budeš, kako bi ti rekla, da sublimiraš sve te svoje neke ludosti. Projekt maker, da, da. Tako je. Mislim da nisi baš baždarena i mislim da niko normalan ne može da se bavi ovim poslom, ali si jako uspešno u prvom planu bila jedna profesorka, znaš, ali mislim da su tvoja ludila dolazila do izražaja u pesmama za druge. Tako je, mislim, tu sam bila najslobodnija, opet kažem ti, nemam uopšte ogradu kako će to neko da pročita ili kako će neko da protumači, aha, da li će to da shvate da je to recimo neki moj biografski moment, ne, kad peva, pogotovo kad peva muškarac, to mi je bilo najlepše i najlakše da radim, kada peva muškarac neku pesmu moju, uopšte ne mogu da povežu pesmu sa mojim ličnim stanjem i da kopaju po nekoj mojoj intimi. Nisi volao da deliš svoj intim? Ne, nisam. Nikako, šta više, samim tim što sam javna ličnost, dešavalo se da mi se razbio glavu prisustvo mene kao osobe uopšte koja nosi sa sobom i svoj privatan život. Pa znam, dobro, ali nekako ti si se prilično dobro nosila. Ja nikad neću zaboraviti kako si izgledala na Zvučnim skalama kada si pevala, ja mislim, je li crno pa se ne vidi u onoj nekoj čipkastoj haljini preko jednog ramena, da, sa nekim zlatnim nakitom. Mislim da se tad nešto s tobom desilo. Da se u toj fazi tvog života i tvog stvaralaštva za tebe nešto desilo. Pa da, to je, kažem, tad kad sam već postala sama, prvo, divno je pevati pesmu koja nije tvoja.
Znaš, crno pa se... To nije tvoja pesma? Da. Stvarno? Da. Čije je to pesma? Tekst je radila Ljilja Jorgovanović, a muziku radio Željko Joksimović. I to je, tad sam bila nekako najslobodnija. Imala sam zapravo vremena da se posvetim sebi kao interpretatoru, a ne da budem Katica za sve. Mislim da jedan od najkvalitetnijih saradnje tvojih je bilo zapravo saradnja sa Željkom Joksimovićem, koji je otpevao toliko dobrih tvojih pesama, Prokletnik i ti i on. Ne znam zašto te pesme nikad nisu na neki način volšivan došle do mene. Jer mislim da vaša ta, kako bi rekla, koautorska saradnja je... Znaš kad kažu Futa i Marina, znaš iz 90-ih, e tako ste vas dvoje bili u 2000-itima pa i sada kada sarađujete zajedno. Šta te je tu, mislim, obzirom da je on nevjerojatno talentovan, interesantan i muzički i, ne znam kako bih rekla, on je vrlo kompletan u muzičkom smislu. Kako si najlakše, kako su nastajale te pesme koje si davala njemu, a kako je nastala pesma, sećam se jedne gluposti, mrzela sam te zbog te pesme za nekog Rango, je li ima to? Kako si, kako išla ta pesma? Ima 10 dana kako spavaš sama s jastukom na licu. Kad tu pesmu čujem, bila sam u fazonu Leontina, Prokletnice, prestani, prestani. Imam otisak da su to ta tvoja ludila gde si se pa pomalo isprdala s ljudima. Da sam mogla da kažem, kao što sam ti rekla, tu mogu da kažem sve i svašta. Da, a i moram da priznam, lepo si pomenula i Marinu Tucaković, ona je zaista jedna izvanredna žena koja je mnoge tajne zanata slobodno delila i sa nama koji smo u odnosu na nju mali i po stažu, a i po mogućnostima, jel, da se razmašemo i raširimo. Ja nikad neću zaboraviti, mislim, meni je stvarno jedan imperativ, 1000 bacila sa 2000 krila. Na mene je sletalo. Meni to bilo, čekaj, kako si uspeo? Kako imaju bacili 1000 krila? Znači, ali njih ima 1000, a puta 2 krila, razumemo što je 2000 krila. Znači, dovela me u stadion da razmišljam i onda sam shvatila da je što nenormalnije, to atraktivnije zapravo, to veći prst u oko kada se u pitanju, ajde da kažem, hitovi, jel? I lakše se zapamti. Onda me ona podučila kako se pravi taj catch na engleskom, kako se kaže. Znam, pa to bi moglo da se prevede kao zamka ili kao udica. Udica, bravo. Kao udica. Ajde, poduči nas u jedan kratak kurs, podeli sa ovima koji prepišu pesme. Meni svakodnevno stiže 3000 nekih pesama i tekstova. Sa 2000 krila. Sa 2000 krila. Pa ne mogu ja da ti to otkrijem tajnu, to će morati Marina. Marina, dobro. Sve u svemu, shvatila sam da tekst mora da nosi jednu poruku po kojoj će tekst da se pamti. Da li je to kao što je Ljilja recimo meni dala Crno pa se ne vidi, da li je to Sreda, da li je to... Ko ti Sredu radio? Isto Ljilja. Ljilja je carica, ja o nju volim. Ljilja i ja se znamo mnogo duže nego što se Ljilja recimo zna sa Marinom. Ja sam svoje detinjstvo provela uz Ljilju. A dobro, i Ljilja je tamo iz tvojih kraja, koliko ja znam da je tako. Jeste, Ljilja je bila izvanredan novinar baš iz Požarevca i privatno smo se poznavali. Ja sam bila dete u osnovnoj školi. Kakva je ona carica? A ona prosto tu neko ko je obeležio i moje detinjstvo jedno vreme, nekoliko godina, pre nego što sam odselila za Beograd. I meni je to, kada sam je srela posle svih tih godina, i to sam je srela tako što sam u stvari pokušavala da proniknem da li je okano ova Ljilja Jorgovanović koja piše kao tekstopisac, da li je to Ljilja koju ja znam. I od momenta kad smo se spojile, ona je tako lako napisala tekstove za taj moj album da sam ja bila ushićena, fascinirana. I, kažem, shvatila šta znači imati atraktivan tekst i kada pišem za druge, rukovodim se tim nekim postulatima. Dobro, došli smo do toga da je u stvari mnogo teže tebi da pišeš za sebe nego da pišeš za druge. Tako je, zato što ja nikad ne bi opela 2000 krila. Dobro, ali ja mislim da sa Željkom nisi baš mogla tako da komuniciraš u autorskom smislu. Mislim da on isto ne bi baš svašta otpeo. Ma vole on svašta. Jel da? Da, mislim. Nije, znači, nije bio ograničen u tom smislu. Znači, nije imao taj problem. Pa ja nemam taj problem ako ima smisla. Ako nema smisla, ako je baš glupo, glupo ne mogu, brate. Pa dobro. Mislim, ja ne mislim da je glupo 1000 bacila. Ja mislim da je to stvarno epohalno. Da, to je genijalno. Zato ti kažem genijalno. Ali ne mečuje se sa mnom i sa mojim... E pa to, da, u tome ti govorim. Mislim da postoje ljudi koji mogu neke stvari da otpevaju. Dobro, to je bilo neko vreme kada su svi bili mladi.
Dobro. Znaš, i kad si mlad pevaš stvarno svašta. Da. Slažem se. I publika ti je mlada i publika voli to svašta. A sad su matori... Kome se obraćam ja? Ja pratim sadašnje tekstove gde je otprilike ono ja te volim, volim te ja, mislim na tebe, ti misliš na mene i tekstovi se svede svode na... Nema slika, nema metafora. Da, i nema bogatstva. Pa nema zato što su naša deca potpuno osujećena u smislu bogatstva jezika, ne čitaju, ne misle da to oni komuniciraju emojima, mislim to ti je jasno. Da, jasno mi. Nemaju... Da, što skromnija melodija, što skromniji tekst, to će biti bolje prihvaćeno. A se pronalaziš i sada u ovim vremenima? Možeš li i u ovim vremenima da radiš? Zavisi od interpretatora, evo, mogu, da, mogu. Mislim, zato što sad pišem malo ljuće pesme, malo sam više ljuta. Besnija si. Da. Na koga si ljut? Pa, sad recimo, evo, posmatram u poslednjih godina dana šta sam napravila za druge i to je, ono, jedna, pa... angažovanost, rekla bih, na ovo vreme koje nas okružuje, na ljude koji nas okružuju. A znači sad si postala buntovnik. Finally. Konačno. Nema više emocija, gotovo sa emocijama. A dobro, jesi li emotivna? Ne, isplakala sam sve suze. Ti si plakala, molim te, ja to prosto ne mogu da verujem. Da, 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 da. Da, ali sam naučila, imala sam i, kažem, prosto život te nauči i dobri učitelji. Kako kažu, onaj koji je dobar učitelj je jednako i dobar učitelj. Aha, dobro, da, kao Whiplash u filmu, da. Da. I prosto sam naučila i kad sam postigla taj jedan mir iznad koga sve vreme stoji, meni je najlepši život. U koji period svog života bi se rado vratila? U smislu kao, kako mi je bilo tada dobro. Baš sam se dobro osjećala i dobro... Ozbiljno te pitam, ja se recimo ne bih vraćala ni u jedan. Odmah ti kažem, meni je sad nikad bolje. Nikad se nisam bila pomirenija sama sa sobom. Niti sam lepša, niti sam mlađa, niti sam... A ne, ja volim kad sam bila luđa. A ti voliš kad si ti bila luđa? Da. A misliš da sad nisi luda? No. Ne, ne, to sad... toliko miran život vodim da mislim, otprilike, ono, mislim da paparaci ne bi ni mogli, imali šta da uhvate, ono, kad me vide, ako me vide ikada u automobilu, verovatno je moje dete, ne verovatno, nego je 100% moje dete na zadnjem sedištu i mi idemo tamo gde ona mora da ode, jel? Znači, ne izlazim, ne idem u kafane, restorane, klubove, ne sad zbog ovog situacije, nego i pre toga, da, da. Dakle, nemate gde da me sretnete i ako me sretnete, vidjet ćete me sa nekim kevama i decom. Dobro, znači od sive eminencije estrade, mislim da si ti još uvek tu u toj kategoriji, mislim da nisi izgubila tu titulu bez obzira na to što ne želiš da se tako pojavljaju, što ti to sve fuja, ćeš živiš miran život. A zašto bi se onda vratila u godine kad si bila luđa? A nisi mi rekla da bi se vratila. Pitam te da li bi se, u koji period života bi se rado vratila? Pa da, zato što se tad nešto svašta dešavalo, znaš, mislim, autoru jako prija kad ti se dešavaju stvari, znaš, kad te boli, kad si povređen, kad si ranjen, kad imaš pitanja, zašto baš me... Sad sam samo besna. Ljuta. Sad sam isto besna sada. To su i meni rekli, a zašto ne napraviš ponovo nešto kao zagrili, kao prvi album? Ja se mislim, pa niti sam u tim godinama, niti imam više to da kažem, niti sam napaćena, niti sam, ja sam srećna. Ne mogu da vidim sebe kako... Ne vidim taj život uopšte, sad ću bre nešto da vam kažem. Moću da, znaš, da vas čačem tamo gde vas boli. To, tako je. I ti si u toj fazi. Dobro, a da li si ti onda fatalna žena? Da li si ikad sebe percipirala kao fatalnu ženu? Ne. I da li postoji uopšte definicija za fatalnu ženu? Šta je fatalna žena? Sofija Vergara, na primjer. Zato što je dobra riba. Pa u filmovima obično glumi nekoga ko nekom pravi zvrčke, preotima muškarce i tako. Misliš da su to fatalne žene? Da, da. Mislim da su fatalne žene koje mogu da svojom seksualnošću dođu do cilja. Kakav god je taj cilj. Novac, uspeh, moć... Ja sam uvijek mislila da su fatalne žene one za koje ima muškarci odlepe. Neka se fataju muškarci. Da, ne, nego su kao to ove žene što muškarci odlepe za njima i ne mogu nikada ih zaborave. Pa da, ali zašto to žena radi muškarcu?
Razumeš, mora da... E, to je, zato smo mi ovde. Ja to želim da čujem od tebe. Zašto to misliš da žene rade muškarcima? Pa, rekla sam da bi došlo do nekog cilja. A žene koje nemaju takav cilj, u stvari nemaju cilj koji se odnosi na drugu osobu, nego cilj koji se odnosi na njih lično, su potpuno mirne, kao ti i ja, a posle u autorskom smislu i neranjive, jel, neranjene ili u interpretatorskom. To je što ti kažem, ne možeš da ti sad pevaš o tužnim nekim situacijama kad ih prosto ne proživljavaš i ne osjećaš se dobro u takvim rečima. Znaš, kao ja sad kao razmišljam, ne mogu ni da napravim pesmu kao o ljubomornoj devojci. Znaš, kao. Jer ne osjećaš ljubomor? Da, ne znam kako to može da je. A da li su klinke danas uopšte ljubomorne? Jesu. Misliš da jesu? Jesu. Pa ne znam. Misli, bila ljubomorna ikad u životu? Da. Ti si ljubomorna. Kad sam bila mlada, gotovo parisa. Dobro, dobro, a kako je to izgledalo, objasni mi sam? Pa ono, tinejdžerski skroz. Skroz, a? Da. Jesi pravila scene? Da. Da, da. Javno ili si to čuvala za kod kuće, onako mudro, znaš? Ja se ne sećam da li sam nekad javno napravila scenu. Privatno, dok ne poteče krv. A javno... Pa, a vidi, ako je javno to što sediš privatno kod kuće sa još nekim ljudima koji su ti prijatelji... To je već javno. Aha, to je javno. Da, znači da ostane samo između nas dvoje. A, da. Znači onda je bilo polujavno. Otkud znam. A jesi ljubomorna bila kada osjetiš razlog, kada se osjetiš ugroženo ili naprosto, ja recimo osjećam neku vrstu nemira samo kad primetim da u njemu postoje vibracija koja više nije samo moja. Znaš, nisam bila nikada od onih žena koja, aha, gde si sada, gde si bio, s kim si pričao, što si misli, vrate, radiš, šta hoćeš, nema me smaraš. Isto, da, isto. Znači samo kada osjetiš. Da. Je li imaš ta čula? Da li si stava da su žene hipersenzibilne u tom smislu? Tačno, hipersenzibilne? Pa ne znam za druge žene, ali da. Mislim, žena koja poznaje svog čoveka sigurno je senzibilna u smislu da zna kad on nešto laže, mulja ili kad neke stvari nisu u redu. Meni se desilo u životu puno puta da zavaravam sebe. Da li ti pripadaš toj grupi žena koje sebi vrte film ne samo o muškarcu, nego o trenutnim životnim okolnostima? Da. Znači, da li smo sve kao pleme žensko, imamo tu zajedničku karakteristiku, da sebi vrtimo film koji samo mi gledamo. Svi ostali vide nešto drugo, vide horor, što bi rekao moj druga, kaže bajka, bre, horor. Da li smo svi pleme to? Znači, da li su žene tome sklonije od muškaraca? Da, ukoliko su nezrele, opet ti kažem, ukoliko... Misliš da to ima veze sa zrelošću? Apsolutno ima veze sa zrelošću, ukoliko ti težište svoje, to jest nemaš težište u sebi, nego težište ka nekom drugom pored tebe, tu nema sreće, jel? Dolazi do tog nerealnog filma koji rađaš u glavi i to. Međutim, ukoliko si okrenuta samo i sebi, tebi bitan najbitniji ti je tvoj film, jel? Izvini, ti imaš muž i odlučila si se da deliš svoj životni prostor sa nekim. Ja prosto od rođenja deteta delim svoj životni prostor sa detetom i ne mogu da zamislim da ti se useli muškarac. Ma da mi uopšte remeti moj balans život, redosled aktivnosti, nemam gde da uklopim takve filmove, jel? I onda mi je samo bitno gde je onaj beš Eiffelov toranj meni, pa idem do njega, mislim. Nažalost, na tom putu neki ljudi se nađu preskočeni ili pogaženi, jel? Ali ja njih ne radim to svesno, namerno ili ne znam kako, već jednostavno moj cilj je tamo negde gore, ja idem za svojim ciljem. Dobro, siva eminencijo. Siva autorska eminencijo. Soko ja. Preteroš. Ne, uopšte ne preterujem. I svega toga sam izašla kad sam dobila dete, jer sam shvatila da jedino suštinski važno jeste moja porodica, moje dete i moja malenkost. Misliš da više nisi ambiciozna? U tom smislu, muzičkom autorstvu. U tom smislu isteravanja pravde, pokušavanja da se nešto promeni, da nešto bude drugačije, ne. To je sve tako prolazno i tako trenutno da ne zavređaju uopšte moju pažnju i moje vreme. I jednostavno sam se pomirila iz tih nekih stvari, između ostalog. I taj Soko je bio neko aktuelan tih 2000-ih godina, ali to je sve lepa prošlost. Stvarno. I ne želiš više na to da se vraćaš? Apsolutno, nema vremena.
A nikad se ne bi vratila u taj film, ono da, mislim, zašto te opitam? Zato što će tvoje dete da poraste i to vrlo brzo. Koliko Lucija ima sada godina? Polako, ima 10 godina. Molim, sa 15 si čao, Kevo, samo ti kažem. Dobro, imam divne prijatelje, divne prijateljice. Moj život je ispunjen, kažem, u svakom pogledu. Nego jednostavno shvatila sam da neke stvari koje ti remete pozitivna razmišljanja, apsolutno, znači, ne radim ja to, kako ti kažem, svesno, sad kažem, ne, ovo me strašno pogađa, ja sad moram da okrenem glavu. Ne, potpuno nesvesno to radim, jer kad sam probala... Intuitivno i instinktivno. Apsolutno, da, da. Da li to dolazi sa godinama ili postoji način da neke žene možda i svesno donesu takvu odluku? Bar u mom slučaju nikad, ja koliko god da sam svesno želela da promenim sebe, to nije moglo da se desi. Ja mislim da ipak to je jedna stvar iskustva, pozitivnih i negativnih, učenja. Opet kažem, na greškama se najbolje uči i to na ličnim. Džaba tebi da neko govori, što ti kažeš, ovo ti je pakao, a ti si ubeđena da je to bajka i nalaziš sva moguća opravdanja. Dakle, kad vidim mlade ljude, ja kažem, ok, sve je to za ljude. Kako da ti kažem, kad čujem njihove probleme, imam ja puno mlade dece koji mi se i povere, koji odrastu, imaju 20 i kusur godina, ali prosto je važno da će sve to proći. Super si to, se me navela na temu vaspitanja deteta, jer pored toga što vaspitavaš svoje dete, koje je smisao tvog života i centar svega što ti radiš, ti vaspitavaš i našu, odnosno raznoraznu tuđu decu. Ja sam videla nekoliko puta, ne znam da li ste vi to nekada videli, kada Leontina postrojava svoj hor čarolija i generalno decu s kojim radi. Znači, oni su kao bubice, kao vojska i od uvek sam se divila i mislim u sebe, vidi ovu, znači, vojnika, čoveče, ono, generala. Oni tebe slušaju, to je nestvarno. Koliko te slušaju, koliko si ti i koliko si ti čvrsta sa njima. Da li si isto takva i sa Lucijom? Da li postoji... Kao te lepe sreće. Stvarno? Pa mislim, svaka majka je svom detetu... Kako beše, frizerka uvijek ima najgoru frizuru. Svaka majka je svom detetu, prema svom detetu najranjivija. Dakle, moje dete probija sve moguće granice, dovodi me do sloma živaca. Znaš kad kaže... imamo neki moment, prođe ona pored meni i kaže, stavila si onaj parfem koji staviš kad imaš nervni slom. Nemoj da me zeti. Da. Postoji neki parfem koji ja samo kad sam ono stroga, znaš, kad rešim da sad ne, idemo sad ovako, ja stavim taj parfem jer se nekako osjećam tako ono straight i čisto je sa njim. Kaže, imaš onaj parfem što ga koristiš kad imaš nervni slom. Znači, ne postoji način da nju obuzdaš. Ona meni ne deluje neobuzdano. Mislim samo da te vrti oko malog prsta, što je normalno, sve naše ćerke nas vrte oko malog prsta. Naravno, dete i to je takva škola psihologije sa drugim osobama. Moje dete je najbolje na svetu. Svi će ti reći da moje dete, jao, kako je vaspitano, jao, nikad nismo sreli tako inteligentno dete, pa ona pita takve stvari. Znači, ona zna da se ponaša podjednako, mislim, ne znam, na treningu borilačkih veština i u manastiru. Znači, potpuno je... To je njeno iskonsko prirodno stanje, ali kad se nađe sa mnom, onda je testira sve moje granice. Vidi, meni se nekoliko puta desilo da me zovu mame njenih drugarica gde ona prespavala i onda me zovu, jao, vaše dete je tako spavala. Ona je meni pomogla da rasklonim, da operem. Da. Ste vi sigurni da pričate o Leni? Ja sam sigurna da ne pričate o mom detetu. To je to. Da li je u stvari suština svih naših vaspitanja, imam utisak da ti spremaš svoje dete za van kuće. Znaš, ja sam shvatila jednu stvar da ti vaspitavaš svoje dete zapravo kako će da se ponaša u nekom velikom svetu sa nekim drugim ljudima. Sa nama su oni uvek naša deca, što ti kažeš, i moja isto testira sve moje. Iako ja se trudim da budem stroga, da budem čvrsta, da prosto je nemoguće. Da, pa klasik. Ja mislim da svi roditelji imaju taj problem. Osim onih koji su baš strogi, znaš, ima ljudi koji misle da treba da se ponašaju po nekakvim knjigama i da tako treba da zavode nekakvu diktaturu. Moje dete nije u diktaturi, moje dete može da ruča i 2,5 sata ako želi da toliko dugo jede. Moje dete
naravno, to ne znači da ja ne budem izvedena iz takta nakon toga, ali recimo, kod oca se ona ponaša potpuno drugačije, znaš, zato što on zavodi tako pravila koja njemu tako odgovaraju ili tako naučen. A ja sam baš naprotiv, baš zato što sam bila dete koje, kao što sam ti rekla, majka je naša jaka u smislu i sprovođenja reda u kući. Svi je slušamo i moj tata je sluša. Znači, tako da, je, to su jake žene. Da, to su jake žene i onda prosto sam valjda htela da, ajde da ne napravim ono što je moja majka meni klasika napravila, sad ću ja detetu da napravim nešto drugo. Da dam sve ono što je ovi. Pa onda mi tako, umjesto da, znaš, kao sad se ujutru probudiš, spremiš se za školu, jesi li sinoć spakovala knjige, odeću? Ne, onda se mi prvo ujutru mazimo. Do posljednjeg minuta onda ja na glavačke se bacam na knjige, pernice, ne bi li je spakovala za školu. I izbacila iz kuće, kao ajde konačno. Ugađaš otići. Da. Pa ja mislim da je to nekako, meni je to najljepši period u stvari njihovog odrastanja, kada imam priliku da ju ugađam. Tvoja čerka je još 10 godina, sad će polako već da ulazi u ozbiljan pubertet. Dobrodošla u pakao. Dobrodošla u moj privatni pakao. Moja čerka je sad 14 da napuni, to je potpuno ludilo. I u tom ludilu je, ok, moram da ti priznam, nemam sa njom nekih problema koji bi izašli iz okvira normalnog, znaš, prosto prevrtanje očima i nad čas me voli, čas me ne voli, čas sam joj ona najpotrebnija, čas joj poznaći, molim ti da izađeš odavde, cringe si i te fore, tako da se spremi na to. Ne znam koliko te, mene duša boli, ne znam da li ti imaš taj osjećaj kad te dete onako, znaš, kad vidiš da joj više nisi potrebna, ne znam da li si svesna toga da ćeš joj sve manje biti potrebna. Ako ćemo realno, što kažemo, to je uzrečica mog deteta, meni moja majka celog života potrebna. Da, meni moja takođe, ali u nekom tom... Ne, ne, znam, to je taj jedan tinejdžerski bunt koji ćemo svakako morati da prođemo, mislim, ali to ne znači da ona neće biti zavisna od mene u tom nekom emotivnom smislu. Hoće, naravno, hoće s tim najviše da se bori. Hoće najviše mrzeti i kod tebe i kod sebe. Pa svi smo to prošli, gotovo, mi smo bili mladi. Jesmo, znam, ja se pitan kako mene moja majka izdržala. Da, isto. Ja sam bila... Pošto sam ja još i buntovnik. Ti si već bila buntovnik, da. Ja sam bila štreberka, ali ti si baš bila buntovnik. Ja sam bila štreberka u smislu škole. Ja sam bila Vukovac, dja generacije. Da ne pričati o tom, pričati baš o ponašanju i van škole. Da, to, ma ne, mislim, mrzim autoritet, pitao moj otac vojno lice. Valjda nekako mi, deca vojnih lica, ne znam da li si primetila da na estradi ima ogroman broj deca vojnih lica. Ne, ne. Pa da, Zdravko Čolić, Bajaga, Milan Mladenović, pokojni, sve to su deca vojnih lica. Zato što je to naš način. To je naš način da se suprotstavimo toj nekoj. Iako je mi otac bio dosta otvoren u tom smislu, ali mene duša boli, znaš, sad u ovom periodu. Ja znam da sam ja moju majku ujedala za srce. Ali meni je to mnogo teško pada. Da, da, da. Zato kažem, zato pokušavam da ispravim te greške moje mame prema meni, zato što, opet, moja mama je od mene samo tražila, čini, to se meni tako činilo tad u tom trenutku, da samo ja budem dobar đak, da radim sve ono što ona kaže, da tu nema nikakvih izleta sa strane i da joj se u svakom trenutku ona zna gde smo mi. Dobro, tad nije bilo ni teško znati gde se. Mi smo mi mnogo bežali od kuće. Ali naše majke, naše odrastanje su ipak drugačije od odrastanja naše dece. Jer danas ti možeš da imaš dete koje ti u sobi pored tebe da uopšte nije tu, da je na internetu, ko zna gde i da ko zna šta radi, ko zna s kim je u... Tako je, zato moje dete trenutno ima slomljen telefon, već par meseci unazad. Kad sam shvatila da je nemoguće imati dete koje je u školi i koje ima telefon kod kuće. I pa ili ima ona socijalna mreža? Ima, ne, sad nema ništa. Kako si to uspjela da izvedeš? Pa, pazi, nije ni tad na telefonu ona imala veze sa socijalnim mrežama, ona ima samo veze sa igricama, naravno. Dobro. I sada te, kad su igrice, onda mora da uzme čitav laptop, jer onda se vidi šta radi, onda nije prosto ono nešto što mulja u telefonu. I igra se i dalje, jel? Ali prosto ona nikad nije ni zavisila to Instagram, ne znam, Viber. Ona gleda YouTube, one klipove, rukotvorene. I to isto, kako deca plešu, kako se ne znam šta. Glupiraju, da. Da, glupiraju. Ne znam, meni je mnogo sam, nisam, ne mogu reći da sam u panici, ne znam da li si ti u panici, ali hvata me panika od njihovih socijalnih sposobnosti, odnosno nesposobnosti. E,
tu sam malo bila, kako da kažem, sigurnija u sobstveno dete, kada sam je videla u dve, tri prilike kako je postupila prema drugaricama koje su pokušale da uvuku nekakvu socijalnu zvrčku za vrzlamu, kako ih je otresla jedna keca, sam bila ovako, kako si to... Tu je na tebe, ne, ja sam uvek mirotvorac, ja uvek pokušavam da ispeglam stvari, pa uvek kao da nađem, znaš, Nebojša Romčević me jedan put je rekao kao, znaš, kao treba da učiš milovanje ega, znaš, kao na koji način ćeš nekome nešto da saopštiš da bi, znaš, mogao da dođeš do nekog cilja. Ja sam uvek tako, znaš, ajde da kao budemo nekim lepim, pomirljivim govorom u svemu tome, no je moje dete bilo, što ti sad pokušavaš? Isto, isto. Mislim da su te generacije koje ne trpe, kako bi ti rekla, oni to zovu ne trpim sranja, ali nema kod njih upravo toga, nema maženja ega. Da, da, zato ona i nema društvene mreže, mislim, nije ni zainteresovan, ni jednog časa nije rekla, možda mi otvoriš, ne znam, Instagram ili ne znam već Facebook, to je za nas matore, ali otvorila je sama TikTok zajedno sa drugaricom, pa su tu neki kao plesovi bili i kad vidi da neka drugarica, ono pokazuje neko nešto, ono isplažen jezik i ne znam što, ona kaže, vidi ovo, na šta liči. Znači, veoma je kritična. Da, moja čerka isto ima stav, da li tebi ovo izgleda kao devojčica 14 godina, da li kao devojčica 14 godina treba se slike da se ponaša? U tom smislu je okej, mada već ulazi u te, znaš, ući će i Luci, nemoj da brine. Ući će sigurno, naravno. Ući će, morat ćeš da je malo pustiš. Naravno, znam. Došli smo do toga da si ti trenutno sama mama. Single mama, aha. Da. Moj jedan prijatelj, Saša Matić, je rekao ovako, pošto ima suprugu koja ima ćerku iz prvog braka, kaže, znaš, vi žene koje imate dete iz prvog braka ili ste u bilo kom trenutku u životu bile single mame, to ostajete do kraja života. Mislim, ja sam sad srećno udata, imam muža koji zajedno sa mnom odgaja, ali postoji taj neki u meni, kako bih ti rekla, moment same mame. Tako je, to je samo moje ića. Ja se zaista trudim to u sebi da, kako bih ti rekla, da malo potisnem. Međutim, nekad mi ide, nekad ne ide, pa me Radomir opomene. Da li bi mogla da deliš sada, da li prvo misliš da je moguće da se ludački sad zaljubiš u ovim godinama? Pa, ne mislim. Stvarno? Da. Zašto, Leontina? Kao da se, šta si otpisala to nešto kao... Ne, zato što mislim da svaka priča koja ima početak, tačno se vidi na početku šta bi bio kraj. Ako si dovoljno mudar, možeš da proceniš da li je to srećan kraj, da li je to jedna mirna luka, da li je to neka divljačka strast. Zašto si sebi izbrisala mogućnost da postoji možda nešto sa happy endom? Ne, nisam izbrisala mogućnost kao takvu, ali prosto nisam luda za takvim mogućnostima. Imam recimo prijateljice koje su isto single mom, pa su kao jao, kad će neki da se pojavi, ne znam, na video koje. Ja sam samo jao, daj mi samo vremena još uvek da radim ovako, da mogu sve da postignem, da mogu sve da završim, jer stvarno mi fali vremena. Meni fali jedno 4 sata dnevno da sve pozavršavam što želim. Dobro, da, znam, zato što je tvoj raspored, to sam gledala dok sam sedela u Zvezdicama, ti sata u sat sve imaš isplanirano, kao i evo sada. Kad si napunila 50 godina, sad ti je bio rođendan, skoro trebalo da pravimo žurku, ali ništa. Uveli su mere, ništa od žurke. Dolazimo do toga da žene na ovim prostorima kao nigde, čini mi se, podležu tom nekom stereotipu ageizma. Ne znam da li si čula za taj izraz sad. Kao što ima, ne znam, raznoraznih tih... Ono, kuguarke, to je nešto. Ne, ageizam je hejt prema ženama koje su u nekim godinama. Znaš, ageizam kao diskriminacija, seksizam, ne znam, ovo je diskriminacija na osnovu godina. Da li misliš da žene gube s godinama ili dobijaju? Ne mislim na kilažu ili na bore. Mislim na neke druge stvari koje su, čini mi se, mnogo važnije od svega ovog. Sad sve zavisi šta ti je cilj, opet ti kažem. Znači, ako ti je cilj da imaš ispunjen i miran život, žena dobija s godinama. Ako ti je cilj da se provodiš, da ideš na putovanja, onda gubi s godinama. Znači, nismo mi, mislim, nismo mi, izvini. Pa dobro, ja imam 46, 47. Da, ti ideš planinariš, razumeš, tebe zanima ta fizička spremnost. Dobro, ja sam fizički aktivna, da. Da, recimo, mene zanima da popijem kaficu sa drugaricama, da sednemo, da pričamo. Ja to volim, nema šta. Izvojem cipele, neću da budem u restoranu, hoću
hoću da izvojem cipele, popnem noge na krevet i sad donose i ispričam. Mislim, sa sreći imam ovu veliku haljinu, pa ljudi ne vide kako sedim ovdje kod tebe, ali volim da mi bude udobno u životu, znaš. I kao takvoj, ja sam dobila to što sam želala sa svojim godinama. Ali opet ima žena koja zavisi od sopstvene lepote ili zgodnoće i koja svoj uspeh ili svoj prosperitet vide samo u tome i onda se samo na to baci i onda im teško padaju te godine, znaš. Pa o tome pričamo. Meni je bitno da imam razgovor sa ovakvim ženama kao što si ti, da pokušamo nekako da objasnimo svim ženama da svaka godina ti donosi nešto novo i na neki način i nešto bolje. Ja sam to rekla, ono što si ti rekla, nisam ja ni lepša, ni zgodnija, niti sam, ne znam, mlađa, niti imam manje bora, ali sam nekako više u miru sama sa sobom, znaš. Bolje se osjećam sama sa sobom zato što nemam problem da kažem šta želim, šta ne želim. Znam, gotovo, ali opet pričamo o nama dvema koje imamo sreću da biramo posao koji volimo ili da radimo posao koji volimo. Ok, zašto misliš da nemamo sve tu sreću? Pa nemamo sve tu sreću. Znaš, prosto se karte podele nekako, da li na rođenju, da li u toku života, da li jedan pogrešna odluka te vodi u potpuni sunovrat do kraja života, da li vaspitanje može da te ograniči i sredina i tradicija prosto u tom smislu, ali nažalost, nemaju sve žene mogućnost da pričaju o ovome o čemu ti ja pričamo. Ne samo sa 50, nego i mnogo mlađe od mene. Nemaju priliku, nemaju želju ili nemaju mogućnost? To je sad mešavina. Mešavina svega, da. Znaš, ja sam imala sreću da me podrže roditelji od samog početka i da imam mogućnosti da me podrže, jel? Mislim, šta bih ja uradila da sam ostala negde u nekoj maloj sredini, ne znam, da se ono udam i da me bude blam da se razvedem, ne znam, znaš, da nemam posao koji je javan. Znaš, ja kažem, najlepša stvar koju mi je donao javan posao kad sam bila ono mlada, jao što mogu da nosim štikle svuda i da se ono moderiram, da oblačim ono ludilo haljine. Da se munjim. A zamisli sad kao moju vršnjakinju koja je učiteljica u školi. Znači koja možda te želje kad si dete, kad ti želiš da budeš princeza, ti se samo sunovrate. Jednostavno nemaš ti prilike da budeš princeza. Ovdje bar možeš da glumiš da si princeza, makar na tih 3 minuta koliko si u štiklicama na stage. Ako nemaš, ako nisi kao ja trapava, pa polomiš i štiklo i nogu i nos na kraju krajeva. Dakle, lepo što ti ja pričam o ovome, znaš, ali mnoge žene, ti to nije one kako se zove neke priče, emisija gde kao imaš neke tragične priče, ali imaš jedan ubiven taj moment još. Pa upravo tome se radi. Da li misliš da postoji način da se te žene na neki način ohrabri da izađu iz svoje kože? Ako me razumeš šta hoću da ti kažem. Ja nekako stalno verujem da ako više budemo pričali o tome kako da izađemo iz svoje kože i zašto treba da izađemo iz svoje kože i zašto treba da menjamo nešto na sebi, da će možda i tim drugim ženama biti lakše. Ja sam puno morala u svom životu da menjam. To što ljudima deluje kao da sam ja jaka, kao da meni je neverovatno da ljudi mene ne osjećaju kao izuzetno emotivnu i ranjivu osobu, što ja zbilja jesam. Ja moram samo da kažem, Goca kad stavi trepavice jedna osoba, Goca kad stavi, mislim, kad namunje trepavice, a Goca kad se probudi je potpuno druga osoba. Da, to je tačno. Ali to je išla priča kad si bila mlada, jel? I kad meni pričaju, ti ideš na turneje sa Tapom. Tako je. I kaže, ono, to je sasvim druga jedna Goca i kako stavi trepavice postaje... Postaje Goca Tržan. Goca Tržan. Da. I opet kažem, druge žene nemaju tu mogućnost, znaš, gledaju ih kao nakaze u nekim malim sredinama, ako se ne daj Bože to našminkaju jako ili, mada je sad ova mlada populacija, oni su drugačije, znaš, nije kao nekada, prosto ti si imao 2 kanala televizijska i mislim nikakve... Pa da, ali bez obzira na to što su devojčice se i šminkaju i sređuju i gledaju YouTube-ove i dalje im je jedini motiv za to što rade zapravo da se udaju i da ne moraju ništa da rade. O tome, znaš, mislim, zar to nije tragično?
Zar nije tragično da je jedini cilj na kraju toga da samo budeš nečija žena? Tragično je ukoliko ne budeš nečija žena. Pa da, to ti kao... Ako si ostvario svoj cilj, onda nije tragično, onda je sve okej. Pa znam, ali ja recimo kada vidim profil gde ti ne staviš Leontina, nego staviš Lucijina mama. Da li ti gubiš identitet tim zvanjem sebe? To je kao što neko zanimanje titula, ne kapiram. Ne, ja naprotiv. Ja bih volila da budem Lucina mama. Ali ti jesi Lucina mama, pa jesi. Ali imaš i svoje ime i prezime. Ali me razumeš čemu ti priča? Nekada cilj opravdava sredstvo. Ja mislim da mnoge žene dožive ono što sam ja doživjela kad dobiju dete. Dakle, to je potpuno okej. Okay. Ja to potpuno prihvatam kao katarzu. To je jedna katarza svoje vrste. Ako sam ja posvetila sebi, ne znam, 40 godina sopstvenog života i mogla bih valjda svom detetu posvetim ostatak. Apsolutno se slažem. Dakle, opravdavam i takve žene koje smatraju da je njihova životna uloga da postanu nečije mame i da se posvete tom detetu na maksimalnom, ukoliko naravno ne naprave neku emotivnu zvrčku tom detetu i sad da ne ulazim u neke... Ne naprave sebe zavisnom od postojanja svog deteta. Ma i to je okej. Ma znaš kako, nekako to je malo patologije. Da, Goca, ali ako u tome svemu osjećaš ljubav, ako zaista to radiš iz ljubavi, to je onda pozitivna stvar. Da li ja sam u mnogo slučajeva čula žene koje izgovaraju ja se žrtvujem za tebe. Jel me razumeš u kom tipu? To su igrice, to su psihoigrice. To nije zaista da majka to kaže svom detetu. Moje dete meni ništa nije dužno, kao ni tebi tvoje, jel tako? Da, ali često ja dođem u priliku da hoću da izgovorim to što sam upravo slušala od tvoje mame, recimo. Ali shvatim da ću napraviti grešku, da to ništa neće značiti. Sram ti bilo, ja se žrtvujem za tebe, ti meni tako. Otprilike. Ali ti znaš šta sam sve, ono, kao šta ti sve omogućavam, gde te sve vodim, šta sve izmišljam, ono, za tebe. Mi očekujemo neku zahvalnost od svoje dece, a zapravo deca ne mogu da osjećaju zahvalnost zato što smatruju da im to po rođenju pripada. Ti si im to pružio, pa sam pružio. Ali nije zgoreg da ih podsjetiš vremena na vreme. Nije zgoreg, ali na drugi način. Ne da im podcrtavaš da se ti žrtvuješ za njih. Tako, ne pod reči žrtva, ali da prosto, ajde sad, osvrni se za sebe i sad premeri, vidi šta je sad sve to što ti dobijaš, u stvari što tražiš pa dobijaš. Imala sam utisak i pričala sam puno puta na tu temu, verovatno si ti bila u emisijama gde se pričalo o ženskoj emancipaciji. Da li misliš da nam je emancipacija, takva kakva jeste današnja, više oduzela ili nam je više donela? Oduzela, svakako. Ja i dalje mislim da smo mi tradicionalno društvo gde se žena posmatra uz muškarca, gde su žene koje nemaju muškarca prosto ono, gledaju se kao neka vanzemaljska bića ili nesrećna. Nedovoljno dobre, nesrećnica, isfrustrirana. Tako je. I ovaj... nije nam emancipacija u tom smislu donela. Donela nam je u smislu da možemo da biramo stvarno zanimanja koje volimo, jer čim radiš nešto što voliš, ti si stvarno ispunjen i apsolutno te ne zanima ono drugo. Kad kažem ono drugo, to su ovi... Čekaj, i domaćica radi možda nešto što voli. Mislim, ja ne mislim da je domaćica... Tako, imaš ljude koji uživaju u tome. To je potpuno u redu. Ja uživam u domaćinskim poslovima, ne svakog dana, ali s vremena vreme, onako, svakog drugog, recimo, i uživam. Kad ne uživam u tome, u fazonu sam imati u frižideru večera slovačka večera, šta ulovite sebi, to vam je to. Ili naručite, ne zanima me. Imam tu slobodu i finansijsku i podršku od muža. Opet pričamo o tome. Neke su karte drugačije podeljene. Ne znam, situacija recimo u mojoj istoj porodici sa istim roditeljima između mene i moje sestre je potpuno različita. Da. Znaš, ona je odabrala da bude domaćica, da bude majka, troje dece, da ima u kući pored troje dece i zeta i unuče. Brine se o svima. Da. A ja brinem o njoj. A ti brineš o njoj. Jesi li vezana za sestru? Pa jesam na neki način. Iako ona starija 5 godina, iako smo u detinjstvu bile poprilično razdvojene, mislim, ja sam kao srednjoškolka već došla u Beograd, a ona je zapravo tad se vratila u Požarevac iz Beograda, desilo se da prosto naša vezanost je tek kasnije ostvarena. Kad smo se ostvarili, u stvari kad se ona ostvarila kao majka, ja sam tad našla svoju najlepšu ulogu da budem tetka. Ja sam svoju decu
sestrinu decu, jel, vodala na more i imala divne dogodovštine sa njima. Jeste, tetke su specijalne osobe. Jeste, jeste. Ja sam imala tetku po kojoj se inače zovem Gordon. Eto, divno. Da, koja me odgaja. I, znaš, samo je važno u životu naći ljubav. Dakle, kad kažem ljubav, to je to deca, ljubimci, naravno. Apsolutno. Dakle, i ljubav prema nekako sebi. Ja moram da priznam da ja sebe još uvijek nisam postigla taj, ja volim to kako živim, ja imam tu ljubav prema toj harmoniji i miru oko sebe, ali ne mogu da kažem da ja sebe volim najviše. Ne? Ne. Iako si Škorpio horoskop? Ne, ja sam rak u podzemku. A, dobrodošla, dobrodošla. Znaš, sve znaš. Da, ja sam dupli rak u horoskop. Znam, znam i to je, da, to je jezivo. Ta neka nesigurnost, emotivnost, to je ono što, o čemu ti govorim i kad su moje autorske pesme u pitanju. Dakle, još uvijek, znaš, ono, ne volim kad se probudim pa vidim, ne znam, Bora ispod podrčnjaka, pa ne znam, vidim Boru na čelu, pa, znaš, ne mogu da kažem da volim i svoje telo, znaš, na kraju krajeva, ali volim moj neki taj životni status, put, sve oko mene. Volim kad su ljudi stvari na svom mjestu oko mene. Da li iz tog svog zadovoljstva crpiš snagu da budeš bolja? Da li misliš da možeš da budeš bolja? Ja se nekako mislim da svakim danom ako nešto novo naučim da ću biti u nečemu bolja. Da li i dalje imaš taj neki osjećaj da se takmičiš sama sa sobom? Ne takmičarski, nego kako bih ti rekla, ja sam i dalje radoznala. Jesi li radoznala? Da. Ja sam nenormalno radoznala za svoje godine. Znaš, meni moja ćerka kaže da sam radoznala. Recimo, klinci nam više nisu radoznali. Ne znam da li si to primetila. Da, deca oko nas da. Deca oko nas nam nisu radoznala zato što imaju onak jedan klik sa znanja kakva hoće, kako je to neko rekao, imate u ruci sva znanja ovog sveta, koristite ga da se selfirate. Tako, mislim, znaš, tako je. To je jezivo. Ali da li si dalje radoznala? Da li dalje... Jesam, da, učim i dalje, naravno, iz svega. I zanimaju me stvari. Večeri provodim upravo u tom nekom, ono, googlanju najnenormalnijih stvari koje me zanimaju, koje nisam saznala. Znam, ja sam u tebe čula takvih ludosti, mislim. Ja recimo za to nemam vremena jer mrzim tehniku, ali volim da čitam. Ja čitam knjiga nenormalno mnogo i gledam serije i filmove i tako dalje, ali ne mogu, mrzim me to da po YouTube-u da googlam, to me jako smara. Da, ja još uvijek spavam nekako sa detetom, jel? Ja ocrnala. Pa koliko god sam probala da izbacim iz kreveta, to je nemoguća misija. I onda prosto, ono, kad se ugase svetla, ne mogu da čitam na, jel, papiru, nego uzmem, smanjim svetlost na telefonu i onda u svom kraju kreveta. Ja ništa više ne vidim kad smanjim svetlost na telefonu. Ja sam sreća na blizu, vidim sve super. E, da. I znači, ti si taj tip, ono, čekaš da se svetla pogase, da pogledaš. Da, inače, Lontina koja smatra za sebe da je onako mirna, u stvari ja, bez obzira na to što ti u sebi vidiš neku ženu koja je prihvatila svoj mir i tako dalje, meni ti je negde u tebi dalje tinja to neko ludilo, znaš? Pa dobro, da. Ali veruj mi, toliko moraš da pređeš granicu da bi ja ispoljela to ludilo, u smislu da me izvedeš iz takta. Ne mislim na ludilo bez ludilo, sad da si ti prema nekome neprijatna. Mislim na taj tvoj žensko ludilo, znaš. Da, to ti je kreativna stvar. To već nema veze sa stvarnim ludilom, nego sa kreativnim ludilom. Jel voliš svoje kreativno ludilo? Apsolutno obožavam kad sam u momentu kreativnih ludila. I kako to onda izgleda? Ma samo da nađem pravu osobu na koju mogu da ispoljim to ludilo i koja može da me isprati u svemu tome, u smislu, kažem, kreative. I imam divne saradnike sad u ovih posljednjih godinu dana. Sam nekako sreću našla u studiju sa Vladom Grajićem i Nemanjom Filipovićem. Njih dvojica su prvo fantastičan, ono, tandem, spoj mladosti i iskustva. I sada radimo Acu Lukasa i njegove pesme. Malo radim i na produkciji i menjamo malo neke zvukove. Dobro. Kada je Acu u pitanju i, znaš, to me ispunjava. Znaš, ko, daj da stvorimo nešto novo, daj da nešto promenimo. Dobro, ložiš se i dalje na to? Ložim se opasno na muziku. Pa onda ne možeš da mi kažeš da si uvazona, joj, tako je, volim kad mi je, lako ti je da imaš mir. Ali da, gotovo, ali moj mir se završava u 4 popodne, dete se vrati u školi, ja izađem iz studija i vozim, ajmo sada malo tenis, ajmo malo klizanje, ajmo malo muzička. A ti si ono taksista mama. Tako je, taksista i enciklopedija, jer me dete neprestano pita svašta nešto. Dobro, uskoro ću samo da traži odgovore na... Da, lepo je dok još uvijek diskutuje sa mnom. Ne, lepo mi je jako dok pita. I pita i diskutuje i šta bi ti uradila da si na mom mestu, kad bi ti bila ovo,
ovo, šta bi ti uradila kad vidi neki film? Aha, da si ti ovo, šta bi ti tada uradila? Moje čerke i ja najčešće gledamo kriminalističke serije zajedno i ja uvijek znam ko je ubica već u prvih par scena i ona kaže, šta misliš, je li ovaj ubica? Ja kažem, nije, ovaj ti je uradio to, ona kaže, i kad se sve to završim, pa znam, kako je moguće, kako ti to sve znaš? Ja kažem, pa ne loži se da ne znam sve šta ti radiš. I onda se onda ukoči. Pretnja? Ne, nije pretnja. Pa znamo, ali pa za nju je pretnja. Nemoj mene da pokušavaš da montaš sve što uspješ da smontaš. Ja sam te pustila da smontaš, mislim. I u redu je da ih pustimo, da nas vrte oko malog prsta. Ali nekako, u ovim godinama u koje i ja ulazim, evo za 4 godine i ja ću napuniti 50 i super se osjećam u svojim godinama i produktivna sam kao nikada. Evo vidiš, da li si bila produktivnija? Da. Nisam, zato što imam vremena da budem produktivna. Znaš, kada si, opet ti kažem, kad si mlad, doživljavaš lomove na najglupljim mogućim stvarima. To je tačno. I to je potrebno. Zna, ali se baviš takvim sporednim likovima i sporednim stvarima kad možeš sve da preskočiš i da nastaviš dalje. Za to ti je potrebna zrelost. Zato je sad taj moj, ne znam, taj kreativni period, ali kažem, mnogo produktivniji. U smislu, tačno znam gde sam, šta želim i šta me uopšte ne interesuje na kraju kraja. Kada budeš ušla u razgovore, prvo, da li se plašiš razgovora vezanih za emotivne statuse svog deteta? Da li znaš da će to doći na red? Pa naravno, da. Da, ne, plašim se. Probat ću, mislim, moja mama je zdravstveni radnik i otac i majka su mi zdravstveni radnici. I uvek su me nekako brutalno stavljali na svoju poziciju kada je u pitanju i seksualnosti. Naučnički, onako sve. Direktno, naučnički, nogom u glavu i sad kao shvati da je to tako. I pokušavam već sad da budem otvorena sa svojim detetom u domenu... Koliko su njene godine, naravno. Apsolutno, i koliko što je ona dođe do nekih sadržaja koji budu onako... Dobro. Čudni. Šta ćeš joj reći, odnosno kako ćeš je učiti sa kojom će predrasudom muškom o sebi najteže da se izbori? Nisam razmišljala o tome. Ne? Ne. Ja sam bila u situaciji da moram svojoj ćerci da kažem da mora da shvati da dečaci uče o nama, za razliku od nas koje gledamo... Kako bih ti rekla, čitamo ljubavne romane, romantične, beletristiku. Sećaš se ljubavnih romana iz našeg vremena? Naravno, plave, mali vikend roman. Ljubavni vikend romans. Tako je. Mi smo o ljubavi učili iz tinejdžerskih filmova, omladinskih i tako dalje. Sećaš se Bala na vodi, to razumeš, gde ljubav ima jednu potpuno... Oni o nama uče, nažalost, iz pornografije. I da ona mora da bude spremna već sada sa tim da se nosi, jer je 14 godine ima već formirana kao devojka, praktično, naš visoka, potpuno je formirana. Mislim da je to jedna od stvari na koje ćeš morati da spremiš svoje dete. Da se nosi sa prostacima i sa ludacima koji nemaju pojma ništa o njoj. Da, znam. Znaš, to je mnogo, nekako je u naše vreme ipak bilo drugačije. Jeste. Zato što su oni, muškarci su dolazili do nas nekim drugim putem. Jeste, ali mislim da je to sad trenutna takva generacija, znaš, koja... Jo, pa šta nas čeka za 6-10 godina? Ja se nadam da svako doba ima neke svoje talase, znaš. Ja nekako iskreno verujem, vidim ja i dečake u Lucinom okruženju. Tako je. Stvarno imaš i bisera, imaš i ispuštene dece. Mislim da će deca tražiti jedni druge po nekim zajedničkim afinitetima i interesovanjima. To je prosto tako. Kako prepoznati, ja recimo, da li umeš sada da prepoznaš nekoga ko te traži po svom afinitetu, a potpuno je pogrešan za tebe? Ja sam imala toliko pogrešan ljubav i u smislu da sam za svakog mislila ću se udati, znaš, kad te uhvati ono roze naoče. Ja sam od svakog imala strah da baš ono... Da se ne udaš. Samo nemoj da se udajemo, da se venčavamo. Ja sam znala, nekako sam suviše sebi bila važna od uvek da bih mogla da zamislim do kraja života. Znači, to je meni bio ono bauk do kraja života. Dobro. I kada sam se konačno odlučila za udaju, ja sam bila u varijanti, aha, ajde molim te, samo pamti, sebi sam govorila, pamti sad ovaj moment, pamti sad ovu plažu, pamti sad ovaj bazen, i kad ti bude teško, samo kaži, to je bilo zbog ovog.
Dobro. Jer sam znala, prosto... Očekivala si da to neće potrebati, šta? Pa takva sam osoba. Kod mene, da li je to, znaš, ne znam, nisam trpeljiva. Intuicija. Ne, to je intuicija. Slušaj, nisam trpeljiv. Kompromise, kažem ti, do jednog momenta možda, ali onda zdravo. I prosto ne drži me pažnja. Znači, imala sam... kažem, tih nekih svojih 20 godina nekakvog momenta, iskustava, gde znam koliko traje, koliko mi drži fokus, koliko mi traje pažnja kada su u pitanju emotivne stvari. Mene loži posao, mene loži muzika. Emotivno, znači, imaš jednu godinu, godinu i po dana, dve i... I to je to? I to je to. Onda možemo samo da nadgrađujemo nekakav duhovno... platonski, mislim, duhovni odnos, pa znaš, pa da to se kao kad sad gradi porodica, ne znam šta, ali ono što te inicijalno drži, čega treba da se setiš, jeste taj neki početni moment, ali opet kažem, to sam ja, sigurna sam da možda je takvi kao što sam ja, 10% svega, ili koja voli svoju samostalnost više nego išta. Da, ja volim svoju samostalnost, ali volim i da sam voljena. I volim, čak više volim da volim nego da sam voljena. Ali ja se osjećam da sam voljena, mislim, u svakom trenutku. Ne, naravno. Ne od strane druge osobe, nego kažem, prosto od strane celog svog okruženja i svog sveta koji sam izgradila oko sebe. To je potpuno legitimno. Naravno, svaka od nas ima neku drugu percepciju voljenosti. Ali misliš, ja mislim da je ta voljenost zapravo bitna za ono što izlazi iz nas kao i što se naziva lepota. Onda sam ja vrlo nelepa. Ne, nije istina, pa o tome ti pričam. Pa ne, kažem ti da, naravno. Ti si voljena onako kako ti želiš da budeš voljena. Kako ja želim, upravo to. Kao što sam ja voljena baš onako kako smatram da treba da budem voljena i onako kako meni treba. I zato ti imaš tu svoju lepotu, ja imam neku svoju. Mislim, na kraju krajeva lepote u oku posmatrača uvijek. Ima i toga. Pa je li tako? Tako je. Da li ti je razvod pao teško? Uf, najstrašnije, najteže na svijetu. Je li tebi to bila mala smrt kao... Ne, moraš da samo da shvatiš da sam ja bila u specifičnoj situaciji, imala sam jako malo bebu. Znaš, ti u tom trenutku ne razmišljaš za sebe, nego razmišljaš upravo za to malo stvorenje koje si stvorio i odjedan put je lišavaš nekakvih... Pa da li ona to ni ne zna u tom trenutku, mislim, realno. Ali to si ti toliko emotivno već... Kako kaže ono, kad je žena u posporođajnoj depresiji ili uopšte životnoj fazi, da je se prašta sve što može da pomisli. Dakle, verovatno, moj racio nije bio tada baš na svom mestu, jel? Tek sam ja posle toga shvatila da je to najbolja moguća stvar koja mi se dogodila. Jeste. Apsolutno. Pa znači da je ipak nekad bolje emotivno odreagovati nego racionalno. Kako to misliš? Pa ja mislim da naše emocije nas retko kada lažu. Ako ih pa da, ali kažem ti, ako ih pametno čitamo. Meni je racio zavarao emociju. Znaš, moj racio je govorio, ne, treba da imaš porodicu, treba da imaš stan, treba da imaš garažu, treba da imaš dvoja... O tome pričamo. Znači, tvoje emocije su bile vrlo realne i instinktivno su ti govorile šta treba da radiš. Da. Ali nisam, da, s tim što to, moj razvod nisam ja rekla što treba da radim. Verovatno je moje ponašanje dovelo do svega toga, ali nisam ja inicirala sam razvod kao takav, razumeš? Zato ti kažem da, zato mi je teško pao u tom nekom racionalnom smislu, ali već posle 40 dana... A pa kažu da 40 dana je potrebno, kohabituacija. Tad sam tek shvatila i stvarno kažem, Bože, da bi neko rekao pred 40 dana, ovo ne bi verovala, ali onda... Pa zato i postoji to u tim našim običajima, 40 dana žalosti i tako dalje. To je realnost, toliko je objektivno da nešto preboliš. Izgled. I ti posle 40 dana saranila si to, ćao, aj ćao, gotovo. Da. Da li si uspela da napraviš, mislim, znam da jesi, ali evo, gledoci ne znaju, i da li je moguće napraviti dobar odnos sa bivšim mužem? Meni nije pošlo, nažalost, za rukom, ali mislim da je za to potrebno dvoje. Trebalo je neko vreme. Trebalo je neko vreme. Ja sam u startu, opet kažem ti, ja volim da su stvari ljudi oko mene na svom mestu, da svako ima neko svoje mesto i da se tačno zna kad se izvlači ta fioka i kad se vraća. I meni je samo bitno bilo da moje dete odrasta u jednoj zdravoj sredini, u zdravom okruženju. Znači, niste se krbali preko deteta, što je fenomenalno, znaš, nije... Naprotiv, pa mislim, ako imaš dete kao u fazonu cilj oko koga se trudiš, jel, za koga želiš da se sve dogodi lepo, onda je to mnogo lakša opcija, znači nisi sebičan, nego ipak
zbog drugog nekog napraviš neke ove kompromise. A drugo, opet kažem, potrebno je vreme i potrebno je da neko spusti loptu ili da nauči onog drugog da spusti loptu da bi sve stvari bile normalne. Ja imam divne svoje prijatelje, moje emotivne partnere od ranije, mislim, koje... Jasno. Prosto, možda sam opet i ja kažem takva osoba, ja kad završim emotivnu priču, ta priča nikad nije postojala. Ja ne znam šta sam... Gde sam bila pre 3 meseca, a kamoli? Da sam pre, ne znam, godinu dana bila. Elo, si uspevala da ostaneš prijatelj sa ljudima sa kojima si bila partner emotivni? Znači, bili ste u vezi, živeli zajedno ili tako? Da, da, da. Meni to nije, mislim, nije mi pošla za rukom zato što ja nekako... Birala si pogrešno. Pa naravno da nisam. One horore umjesto bajki. Da, da. Ja sam uvek imala prvo razumne ljude oko sebe, znaš. Ja baš redko. I posle toga drugo, moje veze su trajale po 4 godine i više. I moje su minimalno 18 meseci trajale. I za to vreme ti ipak upoznaš nekoga, znaš, i sigurno ako si već toliko dugo i ako trpiš nekoga toliko dugo, to je zato što ipak neku toleranciju moraš da pokažeš. Tako da sam sa svima ostala zaista u nekom dobrom odnosu. Sa nekima je bilo ono povuci potegni neko vreme, dok se opet kažem nije prošlo vremenski neki period, pa naučio ti tu osobu. Nekima treba i po 2-3 puta 40 dana. Tako nekome je dovoljno 40 dana. Da, pa najlakše kad izađeš iz veze zato što tebi više nije dobro, razumeš? U smislu nije ti lepo, to ti je najlepše, ti onda odeš i kao uopšte ne razmišljaš. Tako je. Kao da se to nije ni dogodilo. Sve u svemu kad sabereš sve i oduzmeš, da li ti sebe vidiš kao jaku, moćnu, uticajnu ženu? Uticajan si onoliko koliko imaš dobre prijatelje. To definitivno smatram da su da ceo posao koji radiš, radiš bolje kad si u partnerstvu, ne u emotivnom partnerstvu, nego u poslovnom partnerstvu sa nekim. I da, koliko god imaš partnera, toliko si uticajan. Partnera. Misliš poslovnih, prijateljskih i tako dalje. Tako je. A da li si jaka žena? Siva eminencija. Pa ne znam, Goca, stvarno. Da li stvarno vidiš mene kao jaku ženu? Si ti normalna? Kako nisi čoveče? Bila sam sve dok mora da, samo kratko ću da kažem, da raskrinkamo neke mitove. Bila sam sve dok momenta kada neki ljudi se pravdaju da su nešto uradili zato što sam im ja to rekla. Znači i onda dođe taj neki moj prijatelj, muzičar, bilo, koji kaže, jao, znaš, ti si meni upropastila taj posao jer ti ljudi su rekli mi ne smemo zbog Leontine. Opasna si ti, a to sve vreme govori, meni niko ne vrlo. A ja o tome pojma nemam, niti sam čula za to, nego ti neki ljudi lakši, znaš, ono da bace lopticu sa sebe i kažu, a nismo mi mogli zbog ove zle žene. Ova zle žene. Da, i takve stvari su se nekoliko puta dešavale, onda sam shvatila da verovatno ljudi mene percepuju kao neku zlu osobu i sam rekla, okej, neka misle tako. Dobro. Čak sam i nedavno čula da sam neku, isto taj neki poslovni odnos pokvarila, a da pritom apsolutno me ne zanima, nego nije uopšte ni u mom vidokrugu taj poslovni odnos. I sam rekla, neka, super. Ako imaš neki problem, samo se pozovi na mene i kaže, ja nisam dala. Dobro, znači, ako nekada nekoga ja zeznem, ja ću reći, nisam ja rekla Milantina. Tako, rekla Milantina, izvini, ali ja moram, stvarno mi smo... Dobro, evo imam Vadionu unapred, hvala lepo, a često grešim, mada šta ću. Slobodno. Da li si, dobro, znači, jaka i uticajna jesi, da li si fatalna žena, nisi mi još odgovorila na to. A šta znači fatalna? Evo ja ću ti reći šta je, kako ja vidim fatalne žene. Ja mislim da su fatalne žene, da fatalne žene nisu samo lepe žene. To sam već jednom rekla. Danas svaka žena može biti lepotica jer ode kod hirurga, napravi se na ribu i ti, mislim, kako bi ti rekla, vežbaš, odeš kod kozmetičara, odeš kod maksilofacijalnog hirurga. Ne, shvatam. Fatalna žena je osoba koja zna da svojim ponašanjem pridobije... Ja mislim da su fatalne žene žene koje umeju tako strasno i potpuno da vole da se muškarci jako navuku na tu ljubav i ne mogu bez toga. Ne smatram da su to fatalne. Ne, a? Ne. Vidiš kao ja sam ta, ono, emocije, volimo se, ja, ljubi me, znaš. Ne. A ti si, pa vidiš ti si racional, pa to je to, to je to. Siva eminencija. Nego. Znači ti si ipak, smatraš da su fatalne žene one koje dolaze do cilja. Tako je, možda taj cilj muškarac, možda taj cilj lagodan život uz tog muškarca. Ta fatalna sigurno ne bira molera. Koliko god je lep, slušaj me. Molim, pa ima i žena koja su udate za molera, sigurno su fatalne. Zašto misliš da su fatalne? Pa zato što on ne može bez njih, zato što njen bivši momak ne može bez nje, zato što sutra da ona kaže... Ako ne, vidiš, ja mislim da su fatalne žene ona koja nose opasnost sa sobom. Ona ako to radi samo zato što želi da bude sa nekim lepim
zgodnim radnikom. Misliš da fatalne žene budu odlukom svojom, svesno, ili ima prosto fatalnih žena koje su takve? Postoji škola za tog oca. Stvarno? Kako se zove, daj da se upišu? Ja sam mislila, postoji stvarno, pa rekao daj da nešto nauči. Podeljene su karte, tako. Neko je naučio, od nekog je videla. Znala je da uči, znala je da to primeni. Znači, moramo da napravimo ti ja školu za fatalne žene. Ja ću teško da napravim. Ja ću za ove koje vole da rade. Da li ti je bio lepo večeras kod mene? Jeste, gozi. Jesi se sitana pričala? Jesam, skroz. Jel te nisam čačkala tamo gde nisi želala? Da, nisi. Hvala Bogu. Imena i prezimena su ostala tajna. Pa i treba, mislim, kako veze. Mene prezimene na kraju krajeva posle svih ovih godina ništa ni ne znam. Tako je. Znači ono što ti ostane... Samo prođu. Da, što ti ostane u sećanju. Je li ima nešto što se kaješ da si rekla? Ono kao, kajem se što sam rekla to i to. Ne. Sve. Vidiš, kod mene se niko ne kaje. Sve pocrtam. Dobro. Napisala sam ti jednu mnogo lepu odjavu, inspirisana tobom, i ta odjava glasi ovako. Ne postoje jake i slabe žene. Postoje samo one koje vole to što su žene i grle život bez osvrtanja na prošlost i one koje sve svoje ženske osobine vide kao slabost i razlog za nemoć. Biti jak znači biti svoj. Snaga jedne žene leži u sposobnosti da s lakoćom svoje slabosti pretvori u svoje magične moći. Hvala na pažnji, devojke, girl power, tu smo Leontina i ja da vas podržimo. Ona na jedan, ja na drugi način.